Au, kako ga ispalio, je li ovo moguće? Ne, nema šanse, brat. Ok, ljudi, mi smo krenuli, ja se izvinjavam. Poštovani gledaoci, dobar dan, dobrodošli u novi video u Naći serijal na Balkanu. Mislim da nema potrebe da ništa pričam, osim samo da me zapratite na Instagramu marko.roković, a mi možemo da krenemo u novu epizodu Načeg serijala na Balkanu. Ok, ne znam šta je ovo bilo. Videla sam ga. Briga me s kim? S ortacima. Briga me, šta pričam? Ništa posebno. Briga me, jel pitao za mene? Nije, ne smaraj me s njim. Čekaj bre, lode, mene neko zajebava. Ne, riba je u fazonu kao, ne, on mene ne interesuje, ali zapravo me interesuje svaki detalj, šta priča, kuda ide, šta radi, ali u fazonu riba ne smaraj me s njim. Mislim, ne mogu da kažem da ovo razumem, pošto je ovo ženski mozak, tako da nebitno, idemo dalje. Ja u depresiji sam. Pa šta ti je sada? Počela sam da sumnjam u svog muža. Šta, jel te vara možda? Ma jok, nego mislim da mi zadnje dete nije on napravio. Pa da, znači kao što možete vidjeti ovdje zapravo žena sumnja u svog muža jer misli da on nije napravio njoj posljednje dete, što zapravo znači da u ovoj situaciji, iako je žena spavala sa drugim likom koji je i napravio je dete. Ok, čekaj, sad sam se malo pogubio u priči, pa sam... Ne, poenta priče je da zapravo je muž kriv. Ajdemo dalje, buraz, idemo dalje, ne mogu. Ti si kao Barbika. Joj, hvala ti. Nema na čemu, to je istina. Jel misliš visoka i prelepa? Ne, nego plastična i bez mozga. Okej, mislim da devojka posle ovoga nije odgovorila apsolutno ništa. I da, zapravo ovdje sad sam se podsjetio doza dopisivanja stranice koja mi se javila. Evo, čisto ovim putem da ih napomenem i da im dam shout out, pošto su mislili da to ne želim da uradim. Ali eto, čisto da znaš da sam video tvoju poruku i evo sad sam vas upravo napomenuo. Ma jadan, danas sam bio na ultrazvuk. Ne smijem alkohol do kraja života. Plačem cijel dan. Lažiš. Ostroga mi. Bolje da si umro. Pa da, evo, kao što možete vidjeti, ovdje imamo razgovor dva alkoholičara, ali mislim, ja svakako nisam dovoljno kompetentan da komentarišem ovo, pošto ne pijem alkohol i nisam alkos, tako da bolje da ne pričam o ovome. Inače, ovaj chat ljudi što ću sada pročitam je poslao jedan od lavova meni na Instagramu, koji glasi ovako. Jel ti tata terorista? Zato što sam prava bomba, a? Ne, jer si ružna ko Taliban. Ne mogu da se sjetim kako se lik koji mi je poslao ovaj chat zove, ali veliki pozdrav za tebe, iskreno ispalio si je, dobre, fora skroz. Vidim da se nije naljutila, tako da sve super. Dobar dan, u mom autu je ispao deo 710 i ja sada ne znam gdje da ga postavim. Rekli ste 710? Da, 710. Ja ne mogu da pretpostavim. Ne znam šta vi muškarci uopšte možete. Ovo kad čujem, znači ono, sere mi se. Molim vas da nam pošaljete fotografiju dela, pokušat ćemo da vam pomognemo. A ona riba je zapravo ovaj zavrtanje, ovaj čep pokrenula naopako na kom piše naopako 710, a to je zapravo oil, odnosno ulje. I onda posle su krivi muškarci, jel tako? Razlog prodaje, pozdrav, poštovanje. Razlog prodaje je zato što sam odlučio da prodajem. Lep pozdrav. Ljudi, ja ne mogu. Ovo su nače fore, iskreno. Možda nekome su ove fore kao ono tipa najgluplje, ali meni su upravo najgluplje najsmešnije. Poštovanje, razlog prodaje zato što sam odlučio da prodajem. Pa ne, kralj. Treba mu dići spomenik, majke. Šta ima? Evo, dobro sam, kako si ti? Ne mogu. Evo, još jedan glupi chat, ali presmešan, druže, presmešan. Šta ima? Evo, dobro sam, kako si ti? Aj, pošalji mi slovo G. Što? Pa treba mi nešto. OKG. Haha, hvala. Šta je smešno? Bukvalno, ljudi, šta je ovdje smešno? Fazu ne kapiram foru. Razmišljao o govnetu, pa kao pošalji mi slovo G. Ok, ne kapiram foru, idemo dalje. Pomozi mi, molim te. Ok, šta je bilo? Upoznao sam 4 cure, 3 me zovu ljubavi. A kretenu, a 4. Ona me zove kretenu, a jedina mi znači. Aj ovako, iskreno, hoćemo li više da se otarasimo ovih chatova u kome muškarac i devojka se dopisuju sa kretenu i pizda. Mama šalje ćerki poruku. Odmah da si se nacrtala kod kuće. I ona se nacrta stvarno ispred kuće. Pa ne znam kako ovo da prokomentarišem, osim da ono ćerka bukvalno troluje svoju mamu. Bukvalno se sprda sa njom. Tako da, ne mislim da bi svaki komentar bio suvišan. Idemo dalje. Sljedeći chat koji ćemo da pročitamo je inače poslao također jedan od mojih pratilaca na Instagramu, tako da hvala ti puno i veliki pozdrav za tebe. Zaboravio sam imena, nisam nigde zapisao, ali ovako glasi chat. Kako se prezivaš? Sesar. Devojka izvrištala sama na svoje prezime, fazu. Ne znam te, prihvati me. Evo, jesam.
Imaš dečka? Nope. Imaš dobru sisu. Nema kod lava sine zajebancije, nema tu kao ono naš, ajde idemo na piće, sviđaš mi se i to, nego druži imaš dobru sisu, brate. Veliki pozdrav za tebe, legendo, nisi normalan, majke mi. I to bi bilo to, ljudi, što se tiče ove epizode. Smešni dopisivanje ispala, bukvalno sam se ismeo kao lud. Hvala vam puno svima što i dalje šaljete četove, zahvaljujući vama imat ćemo još epizoda, tako da ništa nemojte da brinete. Tako da ako ste uživali, razvalite taj like, a znam da jeste, tako da idemo do 4-5 hiljada lajkova, ono minimum. I pre nego što završimo s ovim klipom, pozdrav ili shoutout ovom klipu dobija Merijema Tića, koja prati svaki moj video i koja je uključila zvonce, tako da veliki pozdrav za tebe. Ako i vi želite pozdrav, sve što treba da uradite jeste da ste subscribe-ovani na kanal, da uključite zvonce i komentarišete kad završite. A mi se onda vidimo već u sljedećem videu.